Ćao svima i dobrodošli nazad na moj kanal. Za danas sam vam pripremila potrošene proizvode. Ovo su proizvodi koje sam ja potrošila zadnjih mjesec dana. Duše, neki sam trošila i ranije, ali u februaru mi se nakupilo nešto od stvari u ovoj demovoj kesi. Tako da sada ćemo da je otvaramo i da gledamo šta ima unutra. Tako da, ako želite da vidite šta sve ima tu, ostanite da gledate. Krenut ću random da vadim. Znači, nemam nikakvog reda. Redom vadim šta sve ima. Ovo su neke vlažne maramice i namjerno sam ih ostavila zbog ovog, da se podsjetim da neću više da kupujem maramice koje nemaju poklopac ovdje, nego ovu rupu, jer svaki put mi otpadne onaj najlon ili kako već, ono za otvaranje, i maramice mi se osuše. Jako su lepo mirisale specifično, ali džabe kad su mi se pola verovatno osušile pa sam ih pobacala. Sljedeća stvar koju imam ovdje je ova Multi-Active Collagen Lift maska za lice. Šta znam, okej je, nikako nešto specijalno dejstvo ja nisam primijetila. Osjetila sam da mi je malo onako kao zategnutija koža, ali žarko sam željela da probam ove Multi-Active maske, zato što svi živi pričaju o njima i bruje i ostalo. I zato sam željela da ih probam. Probala sam ovu jednu jer sam jedino nju ulovila, tako da, nažalost, samo sam nju probala. I probala sam ih samo jednom, tako da ništa specijalno nemam sada da pričam o njoj. Sljedeća stvar koja mi je ostala vrlo, vrlo malo u flašici, znači bukvalno evo od ove crne linije na dole, to je ovaj Slay All Day od Gerard Cosmetics Setting Spray od kokosa. Ja toliko patim što sam potrošila ovaj proizvod i morat ću ponovo da ga kupim. On ima da se nađe na Beauty Bay-u, mislim da mi ga je Zrinka sa Beauty Bay poručila, nemam pojma. Ovo je savršen proizvod, svi živi ga vole, cijela bukvalno YouTube inostrana scena je brujala ovim proizvodima. Ja sam naravno morala da ga kupim i da ga probam i da vidim da li je to istina. I stvarno, kada ga jednom probate, nijedan više setting spray vam nije bukvalno ni priči njemu, tako da morat ću ponovo da ga kupim. Jedino što je meni kod njega bio problem, to je taj jak miris kokosa i nekako mi je bio mučan, onako, nemam pojma. Sve devojke koje sam šminkala su ga obožavale, bukvalno kad im našpricam lice posle šminkanja, bukvalno kao joj, šta je ovo, ovo je raj na zemlji, tako da, stvarno je odličan proizvod. Podsjetnik da u poslednje vreme koristim samo Klinikove tufere i kupujem ove koji imaju 110 komada, to kupujem u DM-u i stvarno su savršeni. E sad, ovdje imam silne neke maske i moram sve da povadim da vidim da li imam neke koje se ponavljaju, da bih vam pokazala. Sad sam izvadila 4 vrste. Prva je ova Balena Beauty Effect. Meni je ova maska sjajna. Meni se čini da je bila još možda još neka. Više sam, čini mi se da sam ih više potrošila. Možda sam neku i bacila u kantu. Pojma nema. Dakle, ova je izvanredna. Osjećate baš, baš izuzetno zatezanje na koži. Savršena je pre šminkanja. Lepo vam i hidrira lice, ostane vam dosta proizvoda kada skinete masku, možete lepo da utrljate, tako da meni je ovaj proizvod fantastičan. Sljedeća maska je ova Vital, nju sam kupila samo jednu, znači jednom sam je probala. I jako mi je slična kao ova Beauty. Zateže, ništa spektakularno, ok je totalno. Iskreno, mogla sam i bez nje, više mi se sviđa ova Beauty Effect, tako da neću više ovo kupovati. Sljedeća je Y Mask, to je ova za predeo ispod očiju i ona je onako kremasta. Stavlja se na podočnjak i ja stavim i na kapke i držim 15 minuta i onda obrišem maramicom. Meni je ova fantastična i u njoj dobijete 3 komada, pokazujem nešto drugo. U njoj dobijete 3 komada i zaista je izvanredna, meni jako pomaže, tako da kupit ću opet nju. Ovu masku zaista obožavam, ovo je Eye Patch Perfetta. Ona je onako sa nekom dozom mentola i ako imate naduvene podočnjake jako vam pomaže, meni izuzetno pomaže, pogotovo kad negdje leti. Imam neko brzinsko osvežavanje da prosto posle toga odmah stavljam šminku, ovo obožavam da koristim. Potrebno staviti u frižider sat vremena pre korištenja, ali ja obožavam da ih nalepim samo ovako i da
bukvalno posle toga kada ih skinem, odmah se šminkam, tako da meni su ovi eye patches odlični i sada su u DM-u, čini mi se, na nekom sniženju od 130 dinara, a inače su oko 180. Ovde sam pokazivala, tj. Mlatila sam sa ovim, to je Sephora Instant Moisture Plus Cream. Meni je ovo fantastična kremica, lepo je hidrirala, ali tester imala sam samo za jednom, tako da ne mogu nešto više preterano da pričam o tome. Imam ovde dva pakovanja ovih trepavica, ja ove trepavice bukvalno jedem. One su potpuno svilene i potpuno mekane, jako su male. Samo da vidim koja je beše dužina, da piše uopšte dužina tih trepavica. Ne mogu više ni da se setim da li je pisala negde dužina. Nije. Dakle, trepavice su 3D, u dva su reda, ali su jako male, to jest kratke, i više su onako nežnije i preslatke su i devojke ih obožavaju, tako da dva pakovanja sam iskoristila, poručila sam još. Sljedeća stvar je ovaj sapun. Namerno sam ga stavila ovde zato što sam ga menjala, pre ovoga sam koristila onaj zeleni i onaj zeleni miriše na beli mošus i onako ništa specijalno, ali meni ovaj miriše bukvalno fantastično. Mislim da mi malo suši ruke, ali toliko lepo miriše da ne mari što suši ruke. Mislim, ja svakako imam suve ruke zbog asepsola, alkohola, non stop time brišam ruke i onda su mi svakako suve, ali bože moj, šta da se radi. E, sam rekla da imam još neku masku. Evo, još jednu. Idemo dalje. Ovaj puder... Ne mogu da prežalim što sam potrošila, zato što ne znam koliko ću da čekam sledeću turu da mi stigne. U pitanju je The Ordinary puder. Ovo je nijansa 2.0N. Meni ova nijansa izgleda savršeno, nema podtonova i dosta se uklapa, to jest uz dosta tenova se uklapa, tako da savršena je i za rad, a savršena je i za mene, znači obožavala sam da ga koristim, s tim što sam primetila da sam ga jako dugo koristila, iako ima 30 ml kao i većina pudera, jako dugo sam ga koristila, zato što je onako kremast, ali nije suv, nego je onako više hidrantniji i jako lepo možete da radite sa njim i ne treba vam uopšte puno proizvoda, treba vam bukvalno, ja natačkam cijelo lice i onda četkom razblendam sve, ne trebam uopšte mnogo proizvoda, tako da ovih 30 ml, iako izgleda jako malo, mnogo dugo traje, tako da puder, ja mislim da košta 6 ili 8 evra, zaista vredi duplo više od toga. Imam ovde dva korektora. Jedan je Fit Me u nijansi 10 i drugi je Anti-Age Effect. Ako me pitate, ovaj mi je draži, ali ovaj sam jako volila da koristim za one dane kada izlazim bez šminke iz kuće. Samo tapnem negdje gdje imam bubuljicu, izblendam ovako prstom i izlećem iz kuće. Dešavalo se da ga nekad stavljam i na podočnjake, ako slučajno sam veče pre toga lumpovala ili izlazila negde ili prosto ako sam umorna pa moram da pokrijem podočnjake, tako da za tu namenu ovaj korektor mi je bio fantastičan. Dakle, oba su mi okej, ovaj mi je malo hidrantniji i lepši, mada sam volila da koristim i ovaj za one dane bez šminke, tako da svakako ću oba opet da kupim. Sljedeća stvar je, ne znam nija koja po redu, flašica medicinskog benzina. Ja ovo koristim za čišćenje četkica, ako mi treba neko brzinsko čišćenje četkica da nemam vremena, medicinski benzin, mada sada sam kupila flašu od litar i nadam se da je neću tako brzo potrošiti kao ove, ove sam bukvalno jela flašice. Sljedeća stvar je Avon baza za senku. Ova baza za senku je meni... Pardon, ne znam šta mi izglasa. Ova baza za senku je meni zaista savršena, zato što ima jako lepu boju i kremasta je, ne uvlači se u pregibe nikakve, ne prave se one grudvice, znači ništa se od toga ne dešava. Jako se lepo izblenda na kapku, lepo se razmaže i jako se lepo senke stapaju na nju, tako da meni je ova senka bukvalno bolja nego neke mnogo, mnogo skuplje koje sam koristila. I još dve ove... maskice. Stvar je ovaj Economic Parfum. Niti znam koji je. Ako budem pronašla koji je, napisat ću vam ovde negdje ili ovde negdje. Dakle, oni kao testeri.
Ja sam bila dobila nekih, ne znam nija koliko komada na korišćenje, na testiranje ili tako kako već bih rekla. Lepo miriše, ali ne mogu da se setim koji je i intenzivan je. Nije ono da se dešava da se namirišete i da posle pola sata ne osjećate ništa, znači nije uopšte u tom fazonu. Sljedeća stvar je još jedan Aurin lepak. Ovaj mi je bio lepak u koferu i nisam iskontala da imam tri lepka, ali ajde. Ali i on je također gotov. Najomiljeniji lepak i ne menjam ga. Imam novi koji koristim, tako da ovaj je stvarno super. I nema više ničega. Htjela sam da vam pokažem trepavice koje... Šta se dešava? Kada snimam i posle toga izletim iz kuće i imam ceo dan obaveze, ja naravno izletim sa trepavicama na očima. I dešava se da u vožnji više mi bude trepavica preko glave i ja uzmem i skinem ih i stavim ih u novčanik. I desi se ovako ovo. Znači one su se bukvalno... Nisu one, mogu da se koriste još uvek, nisu istrošene, ali bukvalno se, totalno su se spljeskale, tako da kada ih stavite izgledate ovako, tako da sam morala, nažalost, da ih bacim, inače nosila sam ih možda svega 3-4 puta, ja trepavice nosim po 20-ak puta, tako da to je malo zeznuto, ali svakako trepavice su fantastične, ostavit ću vam negde dole link i za jedne i za druge da možete da nađete. Dakle, to bi bilo to, to su bili ti proizvodi, nema puno, uglavnom su neke mackalice, maske i tako to. Ali, kao što sam već rekla u više navrata, češće ću snimati ove videe, se ne bi nakupilo mnogo proizvoda i da videi ne bi trajali po pola sata, 45 minuta, pošto te stvari se baš nakupe brzo. Hvala vam puno što ste odgledali ovaj video. Ako ste nešto koristili od ovih proizvoda, obavezno mi ostavite dole u komentarima. Pretplatite se na moj kanal ako već niste i vidimo se u sljedećem videu. Ljubim vas! Ćao!